Poštovani izlagači, poštovani posetioci, dobar dan, dobrodošli na 15. JAFA Crvenka Dečiji sajam, na treći dan našeg druženja. Nadam se da ćemo danas zaista maksimalno uživati sa najmlađima i da ćemo provesti divne trenutke sve do 19 časova, pošto su oni gotovo spremni. Ja ću samo da vam kažem 2-3 rečenice šta nas danas očekuje. Nakon baletskog studija Adagio imat ćemo prilike da se družimo sa antistresvodičem.rs, plesna škola Aurora, baletski studio Pioreta, škola roditeljstva Nada Lazić, gde ćemo imati prilike da vidimo vežbe edukacije psihomotorike kao način posticanja razvoja dece. U 12 časova nam dolazi Horčerolija, zatim baletski studio M. Od 13 časova se družimo sa 24 časa, muzička radionica Marije Marije, JAFA Party, nakon toga prvi studio za kreativni pokret, Hor Vrapčići, Kulti, Zabuna Prezents, Kinda Music iz Beograda i Maja Bosnić i tako dalje do 19 časova. Deca su nestrpljiva. Ja znam da svi vi čekate da vidite vaše najmlađe i molim vas, ja želim da ih pozdravite na prvom mestu velikim aplauzom, ali da podržite svaku njihovu tačku jer je to njima važno. Baletski studio Adagio!